Dobrodošli u Grand Paradu. Tihomir Tepić za vas. Dobroveče, naravno, dobrodošli. Ponovo družimo, ponovo se družimo i ovog petka, naravno. I na samom startu prvo da vam čestitamo, nekako nas tako zapalo i krenulo. Yes. Srećnu slavu Svetog Savu, ukoliko čas, slavite, naravno. Prošlog petka smo slavili Jovana, sad Savu. Šta nam je sledeće? I sada kada se setim, moj zapravo prvi novac je na Svetog Savu, 27. januara, četvrta godina srednje škole, kada sam pobedila na jednom takmičenju i osvojila 100 američkih dolara zato što sam pisala o Svetom Savi. Ja, Sanji, kako si ti pametna. Ja, kako ovo dobro zvuči, da. I bilo je lepo. 100 eura ili prisjećanje na ovo drugo. Dobro, šalimo se, naravno, mi smo tako malo vickasta emisija, mi smo vickasti po naravi i zato nas vi gledate svakog petka, naravno. Naravno, pozdravit ćemo na samom početku emisije sjajan orkestar Mikice Gačića. Dobroveče, dobrodošli. I mi volimo. I mi volimo što si glasan u tom što volim, a onda se nekako utišaš na to što sam došao. Moraš to da popraviš, Mikice, da sve to bude jednolinijski, onako, da. Ja čuo sam jednu super foru iz orkestra, ti kaže mi. Ajde, nisam ja. Kaže, poskupele su pare. Poskupele su pare. Poskupele su pare, da. To nisam čuo još do sada, to mi je skroz dobar fora. Mi to najbolje znamo. Na samom startu idemo na naše sponzore. Ajmo sad. Prijatelji emisije Vitalisu Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozu, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I uvijek sam se pitala, kakva je to muška majica? Široka, velika, super za spavanje. Da. Ož da ti dam. Može. Saša Kapor na samom početku nam peva pesmu Muška majica. Dobro vi nama došli, mi smo već veseli u samom startu, a pili ništa nismo. Ajmo. Ja oprostio bih lako, on ni jedan drug ne bi, kad mi razčupa na dobje, mušku majicu na sebi. Loše ti stoje stvari, već je za tri broja. I to što ponašaš se, ko da nisi moja. Desio se on, pravo u čelo udaraš. Desio se on, meni se ti ne udvaraš. Ja oprostio bih lako, što mi jedan drugi ne bi. Pa ne dođeš, mušku majicu na tebi. Ja bez pitanja bih znao da ti pređe preko svega. Da se zaljubljena nisi, jutro sratila od njega.
nešto se slabo spava, tamo gde si bila. Desio se on, pravo u čelo udaraš. Desio se on, meni se ti ne udvaraš. Ja opustio bih lako, što ni jedan drugi ne bi, kad mi rasupana dođe. Majcu na tebi, ja bez pitanja bih znao da ti pređe preko svega, da se zaljubljena nisi jutro sratila od njega. Pa ne dođeš, mušku majicu na tebi. Ja bez pitanja bih znao da ti pređe preko svega, da se zaljubljena nisi jutro sratila od njega. E da, malo sada razmišljamo i pričamo šta je to što nedostaje ovoj emisiji, a to je nekog prizvuka možda Istanbula i jedva čekam sada i da krene njena pesma, ali pre toga ćemo malo da popričamo sa njom u Grand Paradi. Aleksandra Dabić, dobroveče i dobrodošla. Bolje vas našla. Drago mi da se opet vidimo u novoj godini. Kako si, Aleksandra? Kako ste mi lepi. Ti si nam uvek lepa. Hvala puno. Jesi se naradila? Jesu. Ali boga mi, na tebi se ne vidi. Jel da? Da, vidim da su nam večeras malo gosti onako umorni, ne vole mnogo ni da pričaju, nego kao hajde da pevamo, ali kod tebe nije taj scenarij. Mene su vezali kao treba da ti uzmu izjavu pošto si mnogo pričala u backstage. Jel tako? Pa dobro, u suštini ja volim kad je dinamično, kada se nađu ljudi, ispričaju, yes, razmene iskustva. Svaki rad i odmor je doneo neko novo iskustvo, neke nove planove. I ja uvek nekako volim pozitivno da razmišljam. Bravo. Tako da radim i na novim pesmama. Jesu to planovi? To su planovi. Ja sam rekao sebi, ove godine album za Gram produkciju. Divno, pa to je stvarno ambiciozno i ja volim da kažem i skupo u današnje vreme. Ovo je skup sport, ali nema veze. To je u stvari kruna onoga čime se baviš. Negde svaki pevač koji se već ozbiljno bavi muzikom, negde je šteta da nema taj bar jedan CD. Sad, pošto je to sad, nažalost, sve nema vrednost kao što je nekada bilo. Sve se svodi na taj MP3 zvuk, na YouTube i na ostalo. I prosto ne možeš da sublimiraš to nigde. Mislim da je CD stvarno prava stvar. Tako je, ali ja ću svakako raditi na kvalitetu, jer ljudi kojima sam okružena vode računa o zvuku i žele da za 5 i 10 godina budemo ponosni svi na to što smo radili. Ali to je sjajna stvar. I pretpostavljam da će biti ekranizacija, izvinite, Humire, tako da... Volim spotove. Da, ali ti si prisutna na našem medijskom nebu dugo. Kad je bio prvi Glas Srbije? Ja se već ni ne sećam kad je to bilo. 11 godina već. Je li ima toliko 11 godina? Da, ja već imam 8 pesama. Tako da trebalo bi da sumiram dosadašnji rad u album i to zaslužuje moja publika. A svakako, kvalitetni ljudi uvek nađu pravi put i rade. Jest. Ipak se trud isplati i kvalitet, jel tako? E sad, kada razmišljaš kakve će to pesme, kakve bi trebalo da budu pesme, kojoj ciljnoj grupi se obraćaš, u kom pravcu ide tvoje razmišljanje? Svakako treba imati, da kažem, kako mi negde pričamo onako u studiju, neki vibe koji je sličan prethodnom. Pesma koja naredna izlazi je definitivno nešto što najbolje opisuje moj senzibilitet i odgovara moj boji glasa. Tako da će pesma koju sam, na primjer, danas čula, otići ću u studiju da je otpevam uskoro, biti slična toj, ali zapravo je akcenat na pevanju, ali da komercijalno bude priča. Dakle, da to ne bude nešto što ne može niko da otpeva, na primjer. Ili da to mogu ljudi da odsviraju, jer ipak se gleda i sluša na našoj sceni nešto što, da bi se kvalitet ispoštovao, mora negde malo se podiđe narodu. Tako da ja ne bih mnogo daleko išla od nekog šablona, ali moja ciljna grupa će biti ljudi koji zapravo vole moju boju glasa. Ja sad ne znam sad koja je to kao ciljna grupa od
25... Dobro, ti imaš toliko lepu boju glasa. Do 50 godina, verovatno, jer sudeći po Instagramu jedno, po Facebooku drugo, na primjer kad pričamo o društvenim mrežama, a ja pratim tu analitiku, sviđa mi se što, na primjer, žene me više prate od muškaraca, ali je to mala razlika. Dobro, žene generalno više koriste društvene mreže nego muškarci, prosto negdje logično, jel? Ali kad bi mi znali, jel, gde ćemo pasti, tada bi seli. U svakom slučaju, ono što je bitno jeste da tebe ljudi stvarno lepo prihvataju od prvog glasa pa do Zvezda Granda. Imaš negde stvarno svoj, da kažem, i pečat i negde si ostala prepoznatljiva, što prvo zbog pojave, frizura, pa onda posle toga i tvoje boje, jel stvarno si odličan vokal i odličan pevaš i drago nam je što si tu kod nas u Grandu. A znajući tebe, ti si samo u stvari jedan dobar primer i reper svim mladim ljudima, ono, strpljen, spašen. Znači, sve treba sačekati tih svojih 5 minuta i ne treba nigde žuriti, jel ne kažu ljudi da je džabe sve što je brzo i kuso. Da, ja sam sad završio svoje izlaganje. Aleksandra, mi slušamo pesmu Istanbul. Hvala ti puno, uživamo. Kada pada noć, više ništa neće biti to što je moje, nije moje, bol ti. Smeš se u lice, ja dodam još karmina, ispranog od vina koje kida, kida. Kapa li ljubav, da li kaplje ljubav po nama? Kapa li nekad bez rana, jer živa na pola sam živa. Kapa li ljubav, da li kaplje ljubav po nama? Kapa li nekad bez rana, jer kriva za tebe sam kriva, ja kriva. 1001 noć si tu, zarobljeni živiš u mom snu. Oko sebe praviš harem, ja dajem ti se u amanet. 1001 noć si tu, zarobljeni živiš u mom snu. A ti me gledaš kao avet, a nekad sam ti bila savet. Skineš maske sve, ništa neće biti kao pre. Šta je bilo, nek je bilo laž. Ti gledaš me u oči, ja dalje neću moći. Ovo se me koči, pa me kida, kida. Kapa li ljubav, da li kaplje ljubav po nama? Kapa li nekad bez rana, jer živa na pola sam živa. Kapa li ljubav, kad ne ljubav po nama, kapa li nekad bez rana, jer kriva za tebe sam kriva, ja kriva. 1001 noć si tu, zarobljeni živiš u mom snu. Oko sebe praviš harem, ja dajem ti se u amanet. 1001 noć si tu, zarobljeni živiš u mom snu. A ti me gledaš kao ave, a nekad sam ti bila zave. Emisija Grand Parada i večera se družimo, uživamo, preslušavamo dobre pesme, dobra energija, malo kolce, malo ovo, malo ono, u svakom slučaju dobro papazijane i dobar muzički miks, ono što ste već i navikli kada je Grand produkcija u pitanju. A nama, dražesni prijatelj, koji uvek rado viđen gost kod nas u emisiji Grand Parada, jeste Iksander. Zdravo, druže, dobrodošao.
Dobroveče, bolje vas našao. Evo, kakav si? Odličan. Ja kad sam kod vas, ja sam odličan. Baš što kažeš, lepa energija i muzika raznovrsna za svačiju kus ponešto, tako da lepo nam je. Da, super, super su te emisije u stvari kad imaš puno pevača i puno i kolega, da kažem, i vi se malo i vidite i porazgovarate i razmenite iskustva, jer nemate baš toliko vremena da se družite, da kažem. Upravo to, upravo to. Tako, najčešće se po emisijama i viđamo. Da vidi, Sanje, sam tamo malo pre ispričao, rekao, ovaj Ksandar mi je hit. Vidio sam u listu, rekao, za novu godinu, rekao, aman, ima sada častiška, završiš, kaže, ni manje ni više, imaću taman da te odvedem na burek. U, rekao, a si, veliko dušan. Tako je, tebe na burek, a Sanju na picu i na Coca-Cola. Tako smo se dogovorili. Ali ajde, ako ti je lepše, idemo svi zajedno na picu i to je to. Eto, može, da, do bar nešto, bar smo vidio, ovaj divili smo se. Da ti kažem, ja sam veći ljubitelj bureka nego pica, ali dobro. Vidi se. Vidi se, možda si. Šalim se, Ksandar, puno si radio, mi se dosta nastupa. Kako se sad to tebi dopada? Sad si već tu negde, koliko? Ima jedno, dve godine, tri? Pa tako. Ima, da? Tako. I kakve su sad tvoje iskustva, šta ono, kako kažeš? Pa iskreno da ti kažem, negde ceo život kao težimo ka tome da dođemo u taj neki stadijum i ja sam trenutno zahvalan za sve što mi se dešava, zato što sve ono što sam radio, sad na kraju dolaze rezultati svega toga, tako da ono što je negde najbitnije kad jeste malo naporno i putovanje i sve to, ali negde na kraju kad dođem u, da li je diskoteka, kafana, koncert ili nešto privatno, nije bitno, kad su ljudi prezadovoljni time što ste im pružili dobar provod, dobru energiju i kad vas hvale i kad prosto to ide tako nekim lepim tokom uzlaznom putanjom, onda sve što je negde naporno ostane iza vas. Kaži mi ovako, ti si mlada generacija i vodiš jako puno računa i u fizičkom izgledu i u nastupu i svem ostalom. A kada biraš osim kad jedem burek. Dobro, ajde to sad. Vidi, decembar je, svi smo, što bi rekao, kada ide onaj super post na Instagramu, nisi ti debela zbog praznika, bila si i u avgustu debela. Znaš, ne znam da si to pročito, to je bio skroz hit. Je li teško napraviti sad ono kao playlistu, odnosno šta ćeš to pevati ljudima? Koje su to pesme, koja je to muzika? E pa znaš šta, iskreno meni nije teško. Ja već, eto, 14-15 godina nastupam i mogu da se pohvalim prilično širokim repertoarom, kako pop, rock, tako i narodnjaka. Tako da, ja u principu od mesta do mesta gde nastupam... Jel to biraš otprilike gde ćeš nastupati, pa znaš njihov otprilike muzički ukus, pa zbog toga? Upravo, mislim, uglavnom je to sve negde slično, ali postoje neki melosi koji negde više prolaze, negde bolje idu zabavnjaci, negde bolje narodnjaci, ali ja nemam problem sa tim da otpevam bilo šta od toga, pa i da im to pružim. Repertoarski se onako jako lepo uklapam u sve to, i privatno, i klubovi, opet kao što sam ti rekao, tako da stvarno mi nije problem da se, mislim, naravno, niko od nas ne može znati sve, ali negde imam tu mogućnost da mogu da pokrijem veći deo repertoara, pa samim tim i tako da... Dobro, naša draga drugarica Aleksandra Tadić, ovo je jedan apel da snimiš sa Ksandarom jedan duet, na primer, ili neki kaver, a? To postoji priča, to će biti. To će biti, a? Pa bit će u nekom budućem periodu, ne žurimo sa tim, ali bit će. Ali bit će, dobro. A tvoji planovi za dalje, i za 2023? Pa evo, meni su i dalje nastupi zakazani, ja odmora nemam, već par meseci unapred. Ono što je izvesno jeste nova pesma, negde ja se nadam na proleće. Lepo. Možda bude neki kaver usput, ako stignem da uradim. Tako da opet leto bit će vrlo radno. Tako da planiram u ovoj godini nekoliko dobrih pesama, a ako uspem da stigne, možda sve to zaokupim na neki album. E, to bi, vidiš, bilo lepo. Stavno. Bilo bi vidi, super. Da li sam u Sports Cream, pošto si sportista, ako dođe do nekih povreda, ja se nadam da neće, nađe. Ali... Uzlu ne trebalo. Ne, nije, vidi, nije protiv bureka, ali radi posao. Protiv bureka ćemo da treniramo. Kaži ti meni, šta slušamo večeras? Slušamo Divlji cvet, nova pesma u potpisu Bane Topačića i Dejana Kostića. Tako da to je nešto što je najsvežije iz moje produkcije. Super. Ksandar, za vas u emisiji Grand Parada. Hvala ti puno. Idemo dalje. Hvala ti. Kao mi divlji cvet, te lepote nigde ne bi hteo da je vidi svet, ali da je čuvam sebi. Divlja krv joj otrovna, premalo joj zemlje moje, pa je vetar zavela, ko zna kuda odneo je. Palim klubove, gde je njena štikla stala, zovem drugove da me spasu od skandala. Ako sretnem je, iz goreće grad ko vode, lepotom klela me, anđeli za greh se.
se rode. Nikao mi divlji cvet, sad mi drugi ne mirišu, tom lepotom mogu zet. Ne osjećam vetar kišu, svoje trnje sakrila, još ga pamte ruke moje, tog opojnog mirisa. Sve što od nje ostalo je, palim klupove, gde je njena štikla stala. Zovem drugove, da me spasu od skandala. Ako sretnem je, izgoreće grad do vode. Lepotom klela me, anđeli za greh se rode. Palim klubove, gde je njena štikla stala. Spasu od skandala. Ako sretnem je, izgoreće grad do vode. Lepotom klela me, anđeli za greh se rode. Anđeli za greh se rode. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i mnogo mi je drago da su večeras sa nama. Za samo dve nedelje njihova pesma je i u trendingu i imala je u tom trenutku 1,5 miliona pregleda. Sada je to svakako nešto više i obožavam što su i snimili duet njih dvoje i obožavam što su večeras sa mnom u Grand Paradi. Katarina Živković, Embra Hemšo, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje te našli. Dobro večer, bolje to naše. Prvo da vam čestitam, stvarno nije mala stvar za jedan kratak vremenski period. Duetska pesma, zaista ima dosta pesama se snima, opet nekako i da se izdvoji i verujem da dosta vam znači. Pa i tekako, malo je zaočekivati, pošto generalno i kad nešto individualno snimamo, imamo dobrih pregleda i onako dobro smo propraćeni od strane publike, tako da je nekako bilo i zaočekivati da će ovo biti dobro propraćeno. Da. Zajedno. Jesi ti, jel kad će posle toliko godina, ajde i Emrah naravno može to da odgovori, dugo se bavite muzikom, jel možete već da naslutite šta je to što će dobro proći, to je što će dobro publika da prihvati i zaista onako da, da ta pesma zaživi među publikom? Ja ne, ja iskreno ne, jer muzika i ono što prolazi, što je moderno, se menja i stalno se menja. Ono što sam znala i što naravno znam i sada je da ono što radim i što smo Emša i ja uradili je kvalitetno i dobro i jako verujem u celu tu priču i drago mi je što sve to je normalno i publika prihvatila. A što se tiče da li znamo i pre objavljivanja da će nešto da prođe, evo ja konkretno ja ne znam. Kakva je situacija? U ovom slučaju sam ja znao da će ovako proći. Mislim da sam joj jednom rekao sam joj jednom, vidjet ćeš kad se izda šta će biti, da će ovako biti. I sad, razmišljajući kako sada zaista imamo dosta i trendova, pevači, to jest najčešće pevačice snimaju sa nekim, ok, sada došle su neki razni pravci, trep i tako dalje, ja kažem ovako, prva koja je snimila, to je bila Katarina Živković sa Ša pre 10 godina, Ludo tako srce, je li tako? Tako je, da. Da. Sanja zna sve. Da. Dugo sam u poslu. A i Kaća je zaista neko koga izuzetno i pratim i čiji radi i nekako nam se ukrštaju tu putevi i poslovni. Kako, poslušaš tu pesmu, kako ti se čini? Dobra je, jel da? A ne, naravno, vozi onako, mislim, to dobro. Je jedna od mojih najpopularnijih pesama i stvarno kada sam ja to snimila pre 10-11 godina, u stvari tad je ta muzika počela da se dešava i mislim da sam možda i prva pevačica folk muzike koja je snimila nešto tako. Da, i super sam se snašla i nevjerovatno, eto i posle 10-11 godina je ta pesma stvarno veliki hit.
I svi je znaju. I svi je vole, da. I svi je znaju. Da. I svi je znaju. Da. Kako si ti zadovoljna? Mi smo dugo pričali o tom duetu. Koja će to biti pevačica? Pričali smo zbog čega baš Katarina Živković s kojom ćeš snimiti duet. Kako sada, kada pogledaš, jeste se vi poznavali pre ovog dueta? Jeste li imali komunikaciju neku, onako, duže od ovog na snimanju? Pa ne, videli smo se u emisiji, bili smo... A viđali smo se u prolazu... To, nije sad da možete... U emisijama, pomalo na društvenim mrežama, onako, osjetilo se da smo nekako jedno za drugo okej. Okay, da. Je bilo lako da kliknete u studiju? Pa relativno da. Sve što smo do sad radili, ja sam baš govorio u jednoj emisiji, sve što smo do sad radili od spota, studija i tako dalje, vrlo smo se lako uklopili. Ja sam, naravno, od početka, i to sam rekao, čini mi se tvoje emisije, onaj, od početka gledam onako malo da je olakšam koliko mogu, u smislu da ispadnem džentlmen u nekim stvarima, jednostavno da joj pružim potporu u tom nekom smislu, mada njoj to previše ne treba, ona se snalazi svakako. Jasno. Što se tiče vaših individualnih karijera, šta možemo dalje očekivati, jel razmišljate već o... Albume? A? Albume i kod jednog i kod drugog. Stvarno? Da. Ja, kako klimate glavom, umorno, rekla bi. Ne, ja samo slažem ovaj sa njim što govorim. Kod mene je umorno. Kada to možemo da očekujemo? Kad će... U ovoj godini. Čak možda u prvom polugodištu. Da. U prvom polugodištu. Lepo. Ajde, jedan poklončić pre nego što poslušamo od Vitalisa, samo da vidim, da ne pogrešim. Vitaliso, Venogel za tebe. A pošto nam Katarina ovako je fit i ti ne znam da li... Da, i dobro, i ti si počeo treniraš, ali znam za Katarinu provereno sports krema. Hvala lijepo. Hvala. Ajde da slušamo pesmu, može? Ajde, naravno. Hvala vam najljepše na gostovanju. Tebi. Izvolite. Hvala. Samo da si tu, samo da se pojaviš. Bez tebe sam lud i za život ne marim. Iz navike još ti ime spomenem i tražim te gdje god da se okrenem. Da bi mi sve jedno bilo, još za tobom uzdišem, još te zovem moje milo. Sve ću da ti oprostim, samo reci da se kaješ i da nećeš nikada nekom drugom da se daje. Čekala sam ja, čekala sam noćima, zaspala bi, znaj, žena tvoga dodira. Iz navike znala da te opsujem i prezirem kad se budiš pored nje. Da bi mi sve
Sljedeći gost u emisiji Grand Parada jeste i Oliver Mijanović. Već smo imali prilike s njim da se družimo i predstavimo nove singlove, a sad ćemo da ga pitamo kako je to bilo u najluđoj noći i šta planira dalje. Zdravo, druže. Dobro večer, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Ja moram da kažem, evo, 100 puta se ponavljam, ali zaista ovdje jedna prijatna, topla atmosfera. Zaista pored vas dvoje i hvala. Naravno moje drage kolege i pod upravom Mikice Gačića, naravno bez njih ne bi također bila pozitivna atmosfera. Da, kaži mi kako je bilo za novu godinu, jel su pozitivne iskustva i si se naradio, što bi se reklo? Ja, jedva sam čekao da se završi sve. Majke mi, jedva sam čekao, to je bilo takav stampedo. Oktobar, novembar je bilo, mislim, radilo se, ali decembar sve se nadomestilo. Što emisije, što novogodišnji programi, yes. Što radio stanice, zaista, mislim, i dan danas isto, do kraja. Ništa se nije promenilo. Ništa se nije promenilo, tako da smo u spidu veliko. Pa dobro, ali pretpostavljam i da samim tim i dosta si nastupao, boga mi, kada se krene to jest, 30. 31. prvi, drugi. Pa pravoslavna nova godina, pa jest. Sve je to prošlo. Ne znaš ni koji je dan više. Hoće li biti odmora sada malo, kada je već 27. januar? Možda krajem februara, Krajem februara. Jesi li pevao svoju pesmu na nastupima i kako reaguje? Jesam, i tekako, i jako sam zadovoljan kako je publika prihvatila tu moju prvu pesmu, što se kaže. Ali moram da kažem da imamo planu, neko iznenađenje. Mm-hmm. Za moju dragu publiku i naravno za sve gledaoce. Neki cover? Nije u pitanju kaveru, u pitanju je jedan projekat, to je duet. Sa Milom Majkom? Neću otkriti ko je, neka meni veoma je draga osoba, vidjet ćete, ne bi bilo iznenađenje da kažemo sad. Provalit ćemo biti, to je pre nego što ti odiš. Ali mislim da će biti veoma zanimljiv duet. Kada to možemo da očekujemo? Pa trebalo bi, otprilike za nekih nedelju, dve dana da uđemo u studio, tako da, lepo. Mesec dana bi trebalo. Bravo. Možda i ranije. Brzi ste. Znači, već u februaru bi trebalo da uživamo toj pesmi. Inače, sam snimio ja i pesmu, mislim, trebalo bi da se završi, u završnici je pesma za Sabor narodne muzike. O, lepo. Tako da, lepo, da sam i tu pesmu snimio, pa ćemo polako. Ne žurimo nigde. Ali to su lepe stvari, u stvari koje se dešavaju u nečoj karijeri. Naravno, radimo na sebi. Naravno. Tako je, radiš na sebi. Ja volim, meni je žao što nema i više tih festivala, jer mislim negde da prava muzika najbolje dođe do publike, jel, putem tih festivala. Upravo tako, slažem se. Verujem da već uveliko si svestan i da si se apsolutno profilisao i žanrovski i sve. Jeste. Jel nema tu nekakvih pometnji kod tebe? Znaš, pa ima dosta ljudi koji se dugo traže, ne znaju koji je njihov žanr. Međutim, ne bih rekla da je to slučaj kod tebe. Nije, upravo tako. Ja sam samo starta znao da je nekako ta narodna muzika i komercijalna muzika za mene i tu sam se maksimalno pronašao i nju jednostavno osjećam. Jasno. Kako se zove beše pesma, molim te, podsjeti. Sve za tebe. Pa ja sve za tebe. Molim. Tako je, tekst i muziku je radio. Ja to džabe pitala, da? Sve za tebe i za gledalce, naše drage, naravno. Ko potpisuje? Potpisuje tekst Marinko Ciperipi i muziku. Aranžman je radio Goran Ratković Rale. Sve to kranizo upakovo Nešo je. Jedan pravi letnji spot. Je, pa sad sam tela malo da kažem. Ali znaš, egzotičan. Ali vidi, Marinko Ciperipi je stvarno nosilac ogromnih hitova i pravim narodnjacima je stvarno napisao velike hitove, stvarno. Tako da, evo, možda to krene, znaš, u tom nekom smeru. Tako da ova pesma je već dobra, već se sluša, imaš ti taj vibe, što bi se reklo, ko zna šta će mi sve o tebi još dočekati. Naravno, bitna je ta pozitivna energija i da se to prenese na publiku. Tako, aj ti to prenesi sad na publiku. Molim, Indigo, ajmo, Oliver. Hvala, puno. Hvala. Sreću novoj ljubavi želim ti zlato moje. Oni što ostaju tuguju uvek za oboje. Sve za tebe, meni ništa nek ne ostane. Još ne postane sve na pola, osim bola delili smo mi. Sreću nosi meni tugu, samo ostavi.
sve što imaš jednom daćeš, a na kraju izdajice. Kao ja tugovaćeš, sve za tebe, meni ništa nek ne ostane. Samo idi da tužnije još ne postane. Sve na pola, osim bola, delili smo mi. Sreću nosi meni tugu, samo ostavi. Meni ništa nek ne ostane, samo idi da tužnije još ne postane. Sve na pola, osim bola, delili smo mi. Sreću nosi meni tugu, samo ostavi. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i kada govorimo o Dejanu Matiću, ne znam koju pesmu bih izabrala posebno da navedem, zato što zaista su toliko fantastične i godinama, decenijama unazad traju i on je jako, jako vredan. Negde sam čula da već i on će najaviti koncert za ovu godinu, ali pre svega toga i pre nego što on dođe kod nas malo da popriča o svemu tome, slušat ćemo njegovu duetsku pesmu. Snimio je pesmu sa Milicom Todorović i zove se Ne dam da nemam te. Uživajte. Dakle, ja se nadam da će Sanja i za ovog Svetog Savu napisati neki sastav i zaraditi koji dinar. Ako ne, onda ćemo na neki drugi način. U svakom slučaju, mi uživamo uz dragi goste, pevamo, opuštamo se i lepo nam je i večeras uz emisiju Grand Parada. Znam da puno vas ima koji nas ne prate, možda čak na Grand televiziji, ali zato na YouTube kanalu hvala zbog toga. I takođe, veliki pozdrav svima koji nas gledaju u, bar kako meni kažu, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, ili ti samo u Bosni, kako god. Savo, gde si, Savo? Dugo se nismo družili, kako si? Evo me tu, sam dobro sam, kako ste vi? Dobrodošao, Savo. Dobroveče, bolje vas našao. Jel promovišemo i dalje aktualan CD? Promovišemo. Da, i šta kažu ljudi, kako im se sviđa taj narodnjački pravi prizvuk Savin? Sava je pravi narodnjak. Narodna muzika u srcu. To je ono što je najbitno. To je ono što je svakako prepoznatljivo i voljela bih sada, ako možemo, malo da čujemo tebi ovako na suvo, kako vi to volite da kažete, i mi onako televizijski. Nešto da malo otpevaš, može? Može, naravno. Evo, jedan pravi narodnjak od našeg dragog Šabana Šalića. Isto kao nekad, hrast o listo stari, gledam ptica uči mladu se da lete, siromašni besmo otac ja i majka, kad sam kraj njih rasto, ko jedino dete, lepi dani mog detinstva, malo hleba, al gladan ne ostah. Znam šta znači nema, naviko sam tako, i sve što sad imam
mi je dosta. Au, pa ti apsolutno hipnotišeš, dečko koji obećava definitivno. Hvala puno. Zaista, apsolutna hipnoza. Samo na prvu žurku si pozvan, odmah znači. Što slušamo večeras? Slušamo Kraljicu Balkana. Kraljicu Balkana. Hvala ti puno. Hvala, divan sam, hvala ti. Tugo, prijatelju, neko me prokleo, promeni se ona koju sam voleo, stalno pogled skreće, ko da nešto krije, ona ista nije, ona ista nije, ona ista nije. Neko me prokleo, promeni se ona koju sam voleo, stalno pogled skreće, ko da nešto krije, ona ista nije, ona ista nije, ona ista nije. Sudeći po našoj narodnoj gošći, vidim da je lepo provela praznike, imala dovoljno vremena da hekla i da plete. Uvek vitka, lepa, nasmijana i zgodna Dragica Zlatić posle duže vremena kod nas. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, isheklala sam, boga mi. Boga mi ti si ozbiljno. Jedna bila, nema šta, nema šta. Pevalo se, radilo se, pretpostavljam da je bilo onako turbulentno. Bilo je, kao što se vidi po mojim podočacima, koji nikako da spadnu. Stvarno, što se kaže oko nove godine, mislim da smo se svi ubili od posla, znači kao nikada do sada. I neka se. Ne kukam uopšte, ali se baš jedva izdržalo. Tako da,
znaš šta je ovaj, u suštini najzanimljivije, što sam ja kao bila u fazonu, ja jedva čekam da mi dođe januar i februar i da se odmorim i da imam jedan dan nedeljno da pevam i da je onako kao čovek, i onda kad sam pre neki dan videla tabelu, bukvalno popunjena, znači bukvalno popunjena tri dana svake nedelje. Neka. Znači nema jednog dana, u stvari, nema. Nego, ali nema. Vidi, to je super stvar zato što si ti stvarno zaslužena za dobar provod i dobar štimung i ljudi koji te angažuju i vidim da stalno nastupaš u nekim lokalima, znaju da je to u stvari provod zagarantovan i zato je to takva tabelica. Ja sam zahvalna Bogu i ljudima što tako me doživljavaju i stvarno, evo upravo sad dok sam se šminkala mi je stigla poruka od domaćina kojima smo pevali Ljuba Perućica i ja osmog sad ovaj, veselje i još jednom, iako su mi se zahvalili jedno pet puta, opet su im poslali poruku kao evo još jednom da se zahvalimo, stvarno je bilo ludilo. Ali vidiš, ta muška publika će te voliti još više zato što si naučila da heklaš. A pa da, da. Ona nestaje. Ja svaki, stalno neke nova, ovaj, naučim. Ali čekaj, i da kuvam. I da je, pa sve smo to pričali. I da kuvaš, i maline su bile aktuelne, i sad hekla. Ja, čekaj, što je Dragica Zlatić ugasila svoju frizuru? Kako misliš? Pa, ja volim kad ti... A, da. To nisi jedini, ja mislim da, ovaj... 95% ljudi koji me poznaju ovaj, me teraju da nosim svoju prirodnu kosu, kao i svako prokleto žensko. Ono koje sve ima ovrđavo, ono stalno ispravlja. Onaj koji ima pravo, on stalno uvija, tako da to je slučaj kod mene. I ovaj, moram da priznam, eto, zato što sam nadogradila kosu. Neka, lepo, ti je, lepo ti je. Kako prolazi pesma tvoja najnovija na nastupima, jeste onako sporiji ritmi sve, ali da. Je toliko lepa. Jeste, i ovaj, ja sam dan pred Novu godinu, a ona je izašla, na primjer, 10 dana pre toga, pre 30. da kažem 20. Ovaj, otišla, pevala sam u jednom klubu u Bijeljini i tad sam je prvi put kao, ja kažem mojom klavijaturistu, kao, ajde vreko da vidimo, znaš, kao da otpevam tu pesmu, da kako reaguju. I ja i neke devojke ispred mene, onako njih 4-5 i pevaju, a ja kao, ju vidiš, kao pevaju, kao da ne znam šta, pa kao to je normalno. Ovo, tako da ide super, obzirom da sam se stvarno jako potrudila za ovu pesmu i stvarno je urađen fenomenalan spot i stvarno je i prava ženska pesma i mislim da je tekst fenomenalan. Ivana je pokidala, Ivana Georgija Milošević, moram da je pozdravim, zato što uvek dajemo ovaj, prostor u medijima nekim već poznatim tim, kako bih rekla, kompozitorima autorima, da, tako je. I stalno se oni tu vrte, a ovo je devojka koja je totalno, da kažem... Šta je ona radila, tekst? Tekst, da. Bravo. Tako da, ovaj, ja sam, rešila sam da se više okrene malo prema tim nekim nepoznatim ovaj, autorima, jer mislim da nisu toliko, nisu istrošeni, u stvari. Generalno, problem nepoznatih autora jeste da odmah u startu dobijaju odbojnost od svih pevača, kao nisi poznat, neće tvoj tekst, tako je, a u stvari, evo, što bi ti rekla, nikad se ne zna šta se krije iza toga, možda napravi neko ozbiljne stvari. Pa isto tako kao što sam ja, čim sam snimala svoje prve pesme, odmah trčala kod nekoga ko je pravio hitove, a činjenica je da mi nisu napravili hit. Tako da to je to. A dobro, nije baš tako, ali ok. Tek si počela, treba vremena. Reda je žena koja... U cvetu mladosti ja tek sam počela. Mlada ko rosa u podne, ali nema veze, dobro. Mlada si i ko rosa si u podne, onaj ko te poznaje, tvoj duh će biti mlad još narednih 30 godina, tako da ne sekiraj se kad si ti u pitanju. Dobro, šalim se, naravno. Ne, daleko od toga. Ja samo sam htjela da kažem da nemam neki veliki, veliki hit, ali ovaj, daleko od toga da ja ne volim svoje pesme, naravno, naravno i super su one. Ovaj, ali nisu veliki hitovi, naravno. Ja tebe obožavam. Znači, tako da, Kraljica. Ne, ja sam samo uvek surovo iskrena, tako jesi, da pa naravno, ja ne mogu naravno da kažem da je sad Udaj se za mene mega giga hit. Nije da nije ni nepoznata, ali nije mega hit. I to je to. Znači, ne mogu da se zavaravam. Ali bravo, bit će, pa polako, nešto će biti, nešto mora ne da se desi. A vidi, uopšte nikada nisam, ali stvarno, sad šalo na stranu bolovala od toga, naravno da bih želela da imam neki hit koji će svi da znaju, ali... svak ko mene poznaje zna da ja radim punom parom, tako da nekad je više merilo to ili šta će mi hit ako ja odem negde i nema nikoga u diskoteci ili gazda na svadbi dođe kod našeg menadžera na kraju veselja, kaže znaš šta, ja nisam zadovoljan, ovo je bilo loše ili tako da. Ili da tako si da... preumorna i da nema energije, tako i je, da tako komentarišemo je mi ovde kao ne možeš da veruješ. Ja, koga se dogovarate, baš me zanima. Ja, neću ti reći. Da.
Pa milijardu puta se desi da sam ja došla da pevam, na primer, subotom, a veče pre mene bila neka mnogo, mnogo, mnogo veća zvezda od mene i da mi je gazda rekao, pa ja sam nju pet puta više platio od tebe, a ti si oduvala večeras. Zato što ti, Dragice, da... imaš taj skočko efekat u sebi, znači jo, tref, Dragice, tref. To, brate, mili, kad krene, to ludilo sve. Nema stajanja. E, ajde mi slušamo pesmu. Može. Na nuli. Izgledaš jako lepo. Baš si naučila lepo da tekaš. Svaka ti. Mnogo mi se sviđa. Jedno čekaj, ajde, molim te. Skupu haljinu sam iskakvala. Hvala ti, draga. Moram polako da se ne bi ona pomerila. Sad to je svaki končić na mesto stoje. Tako, srce, moja Dragica Zlatić, Brisan prostor, prva epizoda. Izvoli daš. Koliko laži je isplivalo, bez prisnova umrlo, kad si svoju ruku iz moje pustio. Toliko sam te želela i previše praštala, da je noćas umrla, da žena što je maštala. Lupam ti na vrata, došla sam. Koliko suza sam pustila i u njima davim se, posle tebe ne može niko da me nasmeje. Dvorac sreće sam sanjala, pusti snovi nadanja, ostala sam na nuli jer sam nuli praštala. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i znamo odlično da volimo da poslušamo i pesmu, ali volimo i tekako da poslušamo dobro kolo, a kada on svira posebno. Mnogo mu je traženo kolo koje je i nedavno, tako ću reći, i nedavno objavio Sekulino kolo. Sa mnom u studiju Siniša Tufekđić. Čekali smo, čekali, slušali kolo i evo ga konačno u Grand Paradi. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče tebi, Sanja. Dobroveče svim gledalcima Grand Televizije. Kako si, Siniša? Je predivna emisija, evo super. Mi smo se dogovorili da budemo na ti. Jesmo.
uživala sam i moram da podsjetim ljude da pogledaju koliko nisu tvoje gostovanje kod mene u Grand magazinu, toliko sam uživala kako u priči, tako i u tvom izvuđenju nekih numera, da hvala ti još jednom, razgovor je bio baš onako poseban. Bilo mi je zadovoljstvo, hvala ti puno. Kada govorimo o tvom poslu, kakva je bila, ajde sada malo da se osvrnemo na 2022. godinu i kako je proteklo sve za novu godinu, jesi li se umorio, stigao da se odmoriš? 2022. je bila jako dobra, zdrava, što je najvažnije. Svi su mi u porodici u 2022. živi i zdravi. Posla je bilo više nego što sam očekivao, kao i kod svih mojih kolega, nakon one pandemije i svega ostalog, sve se to prebacilo na 2022. godinu. Ja želim da, evo, pozdravim sve gledaoce, da im čestitam 2023. Sve što želim meni i moje porodici želim svima vama i svim ljudima širom sveta, da smo živi i zdravi, a ostalo moramo se borimo, mora da radimo. Moramo, borba. Borba još uvek traje. Borba još uvek traje. Ti si jedan od onih harmonikaša koji izuzetno vodi računa i šta snima i šta svira, posebno kada govorimo o tom snimajućem trenutku, i neguješ tu neku tradiciju i tvojih prethodnika da snimaš kola, što nije toliko možda uobičajeno, zato što samim tim nije toliko komercijalno, ali govorim sa tobom, ti ne znam sa kim nisi sarađivao od velikih muzičkih imena. Zbog čega ju i dalje to neguješ i dalje ne odustaješ od snimanja kola? Pa zato što sam to ja. Zahvaljujući tim mojim kompozicijama koje sam ja snimio, instrumentalnim, tim kolima, ja sam postao široj javnosti, publici koja sluša narodnu muziku, po tome prepoznatljiv. Imam mnogo, mnogo kola u mojoj karijeri koje sam ja snimio, ali procentualno imam i dosta koje su jako, jako uspešne. Ne bih te moje numere nazivao da su hitovi, jer to mi je nekako ofuca naziv, kažem hit. Nego jednostavno nekako komponujem ono što volim, ono što osjećam, to narod prepoznaje. Dosta mojih instrumentala i moje kolege sviraju, a naročito ja sa svojim orkestrom gde god nastupam, jer glupo bi bilo da svir, mislim da me ne shvatiš pogrešno, i ti gledalci, sviramo mi i kola od drugih mojih kolega. Ma naravno, da. Ali uglavnom program i u toku programa, da li je to svadba, da li je to punoletstvo, da li je to zabava, bilo šta, kad dođe blok kola, uglavnom sviram moja kola. E sad, ja bih izneverio... Ja bih izneverio sve te ljude koji znaju na pameti kako se zovu moje kola. Ja sam imao situaciju da, na primer, ljudi dođu pa poručuju. Poručuju čak i na radio stanicama, kad vozim kroz Srbiju, kroz Bosnu, kroz Hrvatsku, ja to čujem. Bravo. Gde poruču, na primer, daj da čujemo, jel možemo da čujemo Mercedes kola, jel možemo da čujemo čokoladni voz kola, jel možemo da čujemo Suza Radosnice, jel možemo da čujemo Tuf Tuf kola, jel možemo da čujemo Batašiljin Merak, ili ne znam nija koja ti... Neverovatno koliko su svi ti zanimljivi nešto nazivi. Kako je nastalo Mercedes kola, hajde? Ovo duga je priča. Je to neko nepisano pravilo, harmonikaši voze Mercedesa, šta je, to mikice? Ne, duga je, ja vozim Honda Accord, tako da, ja sam, što kaže moja drugarica Ćana, u Bosni se kaže, tamo, kaže, mimo svijeta, kad je neko osim svijeta, oni kažu mimo svijeta, ona kaže, ja te volim zato što si mimo svijeta, ja kažem joj, ja tebe što si ti mimo svijeta. Pa ne znam, Mercedes kolo, koje sam ja snimio davno i koje je, što kažu, apsolutno popularno u našem narodu, balkanskom, gde god da se u svetu nalaze, svi znaju Mercedes kolo. Ja sam dobio davno tu ideju tako što sam svojevremeno putovao kroz Nemačku i prolazio sam u Nimbergu pored autobuske stanice. Bila ogromna gužva i sve ovako neka oker boje Mercedesi. Jedan do drugog Mercedes. Dobro. Taksi. Ja kažem, pa što nema neki drugi? Što sve Mercedes? Što neki drugi auto? Jasno. Ima i Audi, ima i BMW, ali što je samo Mercedes? I rekao, da li bi mogo napravim neko kolo Mercedesa? Ja sam već bio snimio to kolo kod Miće Nikolića u studiju i već je bilo završeno. I dok sam tako, dok kolo je već bilo u miksu, dok sam snimao situaciju, ja prođem i razmišljam kako bi bilo dobro
Mercedes, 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 a već sam imao snimljeno celo kolo. Rarajne, tarajne, tarajne, tarajne. Ja nazovem Božu Nikolića, pokojnog mog druga i pevača, i kažem mu, slušaj majko, ja dolazim za Beograd uskoro, spremi mi tekst na romskom jeziku, ja volim Mercedes, ali nemam pare da ga kupim. Bože, daj mi Mercedes, ako ne može to, onda bar da mogu da zaigram kolo Mercedes. I mi smo tako to snimili, to je narodu bilo simpatično sve. To kolo ima neverovatnu energiju i eto, tako je to prošlo. Kasnije Zorica Marković... Dobra priča. Da, kasnije Zorica Marković posle 2 godine insistirala kad sam joj radio CD sa njenim pesmama. Dobro. Insistirala je, uslov je bio, ali onaj drugarski kolegijalni uslov kaže, radit ćeš mi celu ploču ako mi daš Mercedes kolo. I onda sam joj uradio onom aranžmanu Mercedes kolo, to je Crni milioner, pesma se zove. Eto, kako je to nastalo. Ali večeras ne slušamo Mercedes, nego... Večeras slušamo, pa to je eto sad jedno... Ljudi mene manje znaju po tim retkim kolima, takozvanim retkim, i to tako zovemo laganim kolima, koje se igraju... To samo mnogo dobri igrači znaju da igraju. To je taj kraj. Požarevac, Despotovac, Petrovac na Mlavi i tako. Možda malo je moj kraj, Mačva, Šabac, Bogatić, ali tu se već igraju ova življa kola. Aha. Ali taj kraj za koji sam ja snimio, odnosno za mog prijatelja Sašu Sekulića, njegovu porodicu, njegovu decu, oni su iz Petrovca, pozdravljam ih puno ovom prilikom. To je, zato se zove Sekulino kolo, to je moj poklon njemu. Oni to fenomenalno igraju, oni su svi igrali i u kulturno-umetničkim društvima i to ne može svako da igra. Jasno. Čak ni mi svirači koji sviramo, meni to teško mi. Ja neću tu ništa da kažem, ja ne bih ništa tu dodala. Ali eto, vrstio sam ga i mi ga već sviramo. Ja sa mojim orkestrom kad nastupam, mi već pre nego što je se pojavio i spot i... kolo, javno, ovde kod vas da, na televiziji. Da, već je traženo, je li tako? Ma ne, mi ga već sviramo i uživo i tako dalje, i sad ljudi su i videli, čuli, i već traže i Sekulino kolo, jer im je zanimljivo ime Sekula. Jeste. Ajde mi da slušamo Sekulino kolo, može? Kako da ne. Hvala najljepše na razgovoru. Hvala ti, izvinjam se ako nešto... Znaš ono, kad budeš u goste pa ideš kući, kaže, izvinjam ako nešto nije bilo. Sve je bilo fantastično. Hvala ti, još jednom, Siniša. Hvala.
Iako je večernji termin i noć, da kažemo tako, ona u svojoj pesmi kaže dobar vam dan. Puno toga je rekla u tih nekoliko minuta kroz pesmu i kroz video spot i znam da vam se i te kako dopada. Zato smo rešili da i večeras ponovo slušamo Mariju Šerimović. Dobar vam dan. Dobar vam dan. Propali ljudi, umorne ptice, šta vam je plan? Pljunuti nekog danas u lice, ovo je baš ubeo vreme. Kada život izgleda ako proba, jebeno doba. Dobar vam dan. Gde su vam snovi, prazna je vreća, sve je na gran. Život i ljubav, tuga i sreća, previše vas premalo ima. Ceo svet je samo jedna soba, jebeno doba. Jebeno doba, kome da vičem, ko da se budi? Mozak mi ključa, ko su tu zveri, ko su tu ljudi? Nemate svoje, uzmite tu. Došli smo do kraja još jednog druženja emisije Grand Parada. Nadam se da vam je vreme brzo prošlo, da ste čuli i videli vaše omiljene zvezde iz Grand produkcije i naučili možda neku pesmu, a neku već i znate, pa je onako zajedno pevate. Jedno je sigurno, našli ste pesmu koju ćete pevati ili pevušiti narednih 7 dana. Tako je, na samom kraju emisije pozdravit ćemo i sjajan orkestar Mikice Gačiće koji je večeras bio sa nama i sa našim pevačima, sjajni i fantastični kao i uvek. Hvala i vama Mikice, a tu su i naši prijatelji. Tako je, tu su i naši prijatelji. Veliki pozdrav naravno Tepić Garni Hotelu iz Temerina, kompanija MaxLab, proizvodi na bazi srebra, www.apoteka.rs, jednim klikom do svega što vam treba i Jana Mezoterapija. Ali pre nego što nastavimo dalje, puno pozdrava našem dragom producentu Velji, koji nas stvarno uvek drži ovako vesele i nasmejane i razdragane. Istina. Hvala Veljo. Hvala Veljo, hvala Veljo. A tu su i naši prijatelji emisije. Vitalis Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je NTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije,
Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Ono što mogu na samom kraju da ti kažem, volim te i previše. I ja tebe volim i previše. Laku noć! Thank you.